treba da se reše neke, naravno to ne zavisi od nas i ne zavisi od lokala, već to već zavisi od Ministarstva kulture i Republike, treba da se reše neki zakonski okviri o organizaciji i načinu sakupljanja, sređivanja arhivske građe, šta to treba mi da prikupljamo, a šta ne, od registratura, mislim, na koje smo usmereni. To je bio problem i koji postoji kada sam došla. Sada se krenulo sa te mrtve tačke u tom smislu da mi na tim radionicama raspravljamo o tome i to sve ide nekom uzlaznom linijom i nadam se da će se tim zakonom o arhivskoj struci to i regulisati do kraja. A s druge strane, ono kada sam došla, arhiv je nekako bio po strani što se tiče događanja u samom gradu i uopšte gore na Republici među ostalim arhivima. Čini mi se da uspevamo u tome da se arhiv otvori i prema gradu, prema lokalnoj samoupravi, ali takođe i gore na Republici. Uspostavili smo saradnju sa arhivima, da kažem, iz ove naše podružnice Zaječar, Vranje, Niš, Leskovac, Prokuplje. Veoma lepu saradnju imamo sa njima. Iskustva su veoma značajna, tako je. I to mi veoma znači, naravno i njima. Eto, to je nešto, radimo i dalje na tome. Nemamo samo ono što je osnovna naša arhivska delatnost. Imamo mnogo aktivnosti koje su vezane za učešće naših sugrađana, da naši sugrađani imaju uvid u naš rad. Izlazimo im u susret što se tiče njihovih potraživanja. Eto. Budućnost vašeg grada u svakom slučaju u kompjuterizaciji, da imate sve na diskovima. Gde ste vi tu, s obzirom da je arhivska građa ovde u ovoj zgradi velika? Mi smo tu još uvek u začetku, zato što uopšte arhivi su u začetku što se tiče mikrofilmovanja i digitalizacije. To je veliki posao. Veliki je posao, treba mnogo opreme za to i oprema je skupa. Mi se sad snalazimo tako što kod ministarstva konkurišemo za sredstva koja damo nekom preduzeću koji se bavi time, da nam ono odradi digitalizaciju i mikrofilmovanje, ali eto do sada i ove godine i prošle godine prošli smo sa našim projektima o tome kod ministarstva. Jeste počeli da ih realizujete? U julu mesecu će početi realizacija i trebalo bi do kraja leta, tamo do septembra, da se završi to. Eto, to je novo i još da vam kažem, imamo problem sa depom. Nema više mesta u našim depojima, ali radimo na tome, u toku je izrada projektne dokumentacije za izgradnju nove zgrade depoa, koja će biti ovde paralelno sa ovom našom zgradom na mestu, na jednom delu. Ne smem da vas pitam ništa za ovu zgradu, pošto ne znam da li ćete nju koristiti, ali dobro. Nećemo nju koristiti, ali na njenom mestu će nići nova zgrada. Jel tako? Onda je to optimizam. Modernija, lepša i koja će nam koristiti.